Evo nas ponovo u studiju, naime, moji novi gosti, predstavnici rukometnog kluba Metaloplastika, sa nama trener Veselin Vuković i Marko Srdanović. Dobroveče, dobro mi došli. Dobroveče. Ja se izvinjavam na ovaj moj ovako malo promukao i grub glas, ali vi ćete više pričati, obećavam. Najpre čestitke za pobedu u Aranđelovcu, pa evo to je nekako najsvežije. Veseline, rekli smo u najavi meča da je potrebna ta jedna utakmica da se ekipa vrati na pobednički kolosek i čini mi se da je to bilo pravo vreme. Pa ja nisam nikad bežao od kritike i pogotovo kad je dobronamerna i svesno smo letos, koncipirajući ekipu, zajedno s upravom kluba prihvatili taj rizik mladosti, naše mladosti, dece iz Šapca koja su izuzetno talentovana, imaju veliku budućnost. I moram da kažem da recimo zadnju utakmicu nismo imali sreće. Za Novi Pazar nema mnogo opravdanja. Vodili smo kad je trebalo i po 4 gola razlike i onda smo sve to brzo prosuli i mislim da i to posljedica neiskustva. A zadnja utakmica u predzadnja praktično protiv Rudara iz Kostolca ipak je 6 penala, preveliki teret što smo promašili. I moram reći, prebiram malo pre po sećanjima, ipak sam u ovom klubu tolike godine, siguran sam apsolutno i smeo bi da se kladim da nikad u istoriji kluba nije izašla mlađa postava, mlađa ekipa kompletna. A sad sam računao, prosjek bio manje od 20 godina, znači žao mi je što vaš kolega pokojni Sreten Pajić nije živ, verovatno bi on mogao da iskopa neki podatak, ali ovo stvarno mislim da ni u jednom sportu se nije desilo, tako da ja sam zadovoljan i dalje. I sa ovom pobedom u Aranđelovcu smo se vratili manje više, stekli samo pouzdanje i mislim će biti sve bolje i bolje. Marko, kako je bilo na terenu? Pa, ja, mi svi smo bili svesni da nam treba ta jedna pobeda i bitno je bilo da smo svi verovali u sebe, u jedni u druge i mi smo znali da nam malo samo treba i mi ćemo krenuti i tako je bilo u Aranđelovcu. Bili smo i verovali smo u sebe i bili smo nekako sigurni jer smo znali da ovu utakmicu ćemo pobediti. I tako da je bilo mnogo lakše i uživali smo dok smo igrali tu utakmicu. U nekoj priči našoj, još kada se krenulo u pripremni period, rekao si mi, ne pamtim koliko godina sam u rukometu ovakve situacije, počev od završetka prethodnog šampionata pa igranja kupa sa drugom ekipom koja nije nastupala u toj sezoni, pa evo sada bez publike. Tako je, pa trenizi u Partizanu. Bez koliko se sve to prevazišlo, koliko su se momci brzo adaptirali na sve to? Pa teško je reći šta su, svima je isto, definitivno. Možda smo mi bili malo više poremećeni jer nismo imali dozvolu da uđemo u dvoranu. Mi smo praktično do 7-8 dana pred kup trenirali na polju. Nije isto i svetlo i lopte na tartanu i dalje, ipak je ovo situacija, verujem, koju ćemo, ne daj Bože, da doživimo i drugi put. Ovo je situacija koja se živi jednom u životu, ne znam šta te čeka sutra, opet ne znamo sutra da li ćemo moći da se kupamo ili nećemo smeti da se kupamo. Videli ste da je u posljednjem kolu odloženo nekoliko utakmica. Ja pričam s momcima svakodnevno i kažem čuvajte se, ali većina misli da je to već prošlo kroz nas, vrlo verovatno. Kad bi još se testiramo, pitanje šta bi se desilo. Tako da, stvarno je čudno i mnogo je čudna priča, ali mi nastojimo da se uklopimo u to šta nam je dato i mislili smo da ćemo se i u halu Zorka vratiti malo brže, da imamo ipak malo komotnija vremena za trening i mi i druga ekipa, ali šta je tu je, mi se ne damo, borimo se i nadam se i siguran sam čak da će to ići dobro i treba nas suditi tek tamo na kraju sezone kad se bude rešavalo o titulama ili plasmanu u ligi, znači to je tamo negde april mesec.
Marko se ove godine vratio u Šabac, jel tako? Rekao si mi u nekoj našoj priči prethodnoj da si zadovoljan kako to sve funkcioniše, ali si isto tako naglasio da ti nedostaje publika kao i svima, naravno. Da, naravno. To svim igračima i meni pogotovo nedostaje taj period publike, navijanja, neke podrške, energije. Ovako moramo da budemo mi na terenu i na klupi, jedni drugi u podršku, ali mnogo znači kad vidite pune tribine i kad vas svi podržavaju, pogotovo kući, ali isto tako i na strani, i ako ne navijaju za vas, isto daje nam neki motiv, neku volju, želju za što boljom igrom. Tako da mnogo... Mnogo je bitno da što pre publika uđe u palo. Kod kuće u prilog, a na gostovanju, ali tako nekad i nad proradi pa se boriš i protiv publike, ne samo... Da, to je, mislim, naša igra je takva, da. I onda mnogo lakše kroz našu igru možemo da se borimo protiv svih, pa čak i publike, jer je grub sport i onda sve možemo da prenesemo. Tako da mnogo znači i atmosfera pogotovo. Pa sve je teže, ako smem kratko... Vidim da NBA igrači su apsolutno protiv, neće igrati ako ne bude publike, jer nemaju za koga da igraju. Bez obzira što verovatno sponzori i veliki biznisi pritiskaju, ali velika većina vrhunskih igrača poput LeBrona, Jamesa i drugih su rekli neće. To je, ja ih, stvarno ih razumem, pogotovo što je to ono što je sastavni deo sporta, ta atmosfera, to navijanje, taj huk koji nekoga nosi, koga nekoga sputa, koji pritiska sudije, koji svega toga nema sad. Tako je, ja sam čak pre neko večer gledala nešto vezano za nemački rukomet, ali ja vidim da kod njih ima određeni broj gledalaca. Od zemlje do zemlje, da. Zemlje, to sam baš sam bila iznenađena. U Francuskoj gledao sam neko večer, a oni sad su u lockdownu praktično, a neko večer sam gledao i Francusku ligu i Ligu šampiona gde je bilo, mislim, 70% kapaciteta, jedni na drugi. Jeste, ja sam bila iznenađena, zaista isto za Nemačku, pitam je, jer ovo sad da nije nešto. U Nemačkoj je bilo 20% zatvorenim, znači Kiel je u dvorani od 13.000 puštao 2.800, znači kao 20%, ali... treba biti pametan, kod nas je 10 gledalaca po ekipi, znači praktično igrači koji se ne skidaju i možda po neko iz uprave kluba. Da. Tako je. Ali mnogo znači, pa i Đoković igra najbolje kad igra u publiku. Naravno da ne pričamo o ovom. Jeste, kakav je to motiv, naravno. Naravno. Veselinevo, rekao si koliko je ovaj mlad tim utakmici sa Rudarom zbog povrede četvorice, ali tako, četiri standardna beka su izostala iz time i naglasio si da ti je to prvi put da baš nemaš ni jednog prvog beka koji je na raspolaganju. Ali ovi mladi momci su pokazali ozbiljan karakter, ja bih rekla, na prvom mestu i zaista da se na njih može računati. Pa, rekoh na početku da smo svesno ekipu tako koncipirali, da imamo iskusne, da se neko ne naljuti od 22 ili 23 poput Vula Vorkapića. Imamo jednog jedinog koji, da kažemo, lisicu, zato i lisica, verovatno, koji ima koliko, 28-9. Imamo Dejana Babića koji u onim mladim godinama u 26. godini i sve ostalo je ispod 22 i, ne znam, imamo jedno 6 ili 7 maloletnih koji imaju 16-17 godina. Tako da, svesno smo koncipirali takvu ekipu da ovi mladi željno čekaju svoju šansu, da ipak budu neka konkurencija, da ovi stariji, iskusniji budu malo opuštenije kada je to u pitanju, pogotovo što smo malo i birali ovakve kao Marko, koji su borci, koji su beskompromisni, koji se daju i na treningu i na utakmici. I mislim da je to dobar put. Malo će biti problem sad, recimo, iz mog ugla gledajući, sinoća mi drugi tim izgubio i klinci su već malo verovatno zamoreni, ne odigraju mnogo, ali odigraju, putuju sa prvom ekipom pa igraju sa drugom ekipom, možda malo gube motiv u drugoj ekipi, ali to je sve normalno i sve ćemo to istrpeti. Najžalije od svega mi je što je mali Antonijević promašio onaj penal, ali pogledao, hteo je da ga šutne i meni je to
Uvek se setim tih priča od pre 20-ak i više godina kad je Vlade Divac upropastio finale svetskog prvenstva, ali ipak postao to što je postao, tako da za te koji imaju vrhunski karakter i vrhunski kvalitet neće biti zime, neće to ostaviti posledice na njemu. Ja sam to htjela da kažem upravo, tako se zapravo stvaraju pravi igrači, mora sve to da se prođe. Ja im kažem, onako malo u šali, da Bog da promašli u finalu olimpijade, znači da ste stigli do tamo. Jeste, jeste. Pričamo o toj novoj generaciji, mladoj generaciji, o metaloplastici koja je svesno ušla da sa ovom mladom ekipom pokuša da ostvari visoke ciljeve, naravno sad koliko i kako će to biti, evo kako Vuk reče, vidjet ćemo u aprilu mesecu. Ali želim da te pitam, na šta si posebno ponosan kada su ovi momci u pitanju? Pa, ponosan sam na to što su verovatno najmlađa ekipa metaloplastike u istoriji i verujem i siguran sam u to i kao što sam siguran u njihov kvalitet i to neko zajedničko delovanje, da ćemo ostvariti dobar rezultat, da ćemo doći do toga. Mislim da je svakim danom bit će verovatno još gluposti, u to sam siguran, jer vreme je ipak faktor, a kad kažemo da vreme mora da radi za nas, pa radi zato što smo najmlađi. I ako govorimo o tome da će verovatno već do godine, ako nam odu možda Babić ili neko od ovih malo starijih, ako priključimo još nekog i drugi tim dobro radi, opet ćemo imati onu situaciju da ćemo imati gro ekipe od mladih igrača i Šapca, gde će biti mnogo lakše ostvariti i pravu atmosferu i nadamo se da ćemo imati ponovo publiku i podršku publike, jer to je također nešto što je metaloplastiku u velikim periodima, u velikim uspesima beležilo i obeležavalo. Znači, velika podrška publike, lakše je i postati igrač kad imaš to, mnogo teže nego u ovakvim uslovima. I kažem i ovih par mladih igrača koji su došli sa strane, koje mi gajimo od najmlađih dana, sutra će oni biti Šapčani kao što smo svi mi, kao što je bio Vuja recimo, ili koji je tu Šapčani kao što smo i mi svi. I nadamo se da će biti još neko od njih. Naravno, naravno. Marko, kako si zadovoljan svojim partijama u ovom dosadašnjem delu? Pa, uvek može bolje to. Ja uvek idem tako, ali ono daje maksimum iz utakmice u utakmicu. To mi je prvi cilj da dam maksimum. Sad kako će se to odražavati kroz utakmicu i kako uđem u utakmicu, to ne znam. Ali moj je cilj da uđem 100-120%, pa šta bude, ne mogu pogrešiti onda, tako bar treneri kažu. Naravno, naravno. E sad, ove godine nemamo regionalnu ligu, samo domaće prvenstvo za sat. Za sat. Mi smo neki dan stavili preslikače, ili tako, na dresove SEHA lige. Znači, imali smo obavezu da stavimo preslikače. Mislim da do nove godine sigurno neće biti ništa, a moguće da bude na proleće u nekoj formi turnirskog ili, jer vidite sad, evo, Belorusija se mislim zatvorila, u Mađarskoj je haos od situacije, Hrvatska isto ima lošu situaciju, tako da u Makedoniji svuda je loše i onda bi bilo vrlo komplikovano organizovati ako treba da ideš da igraš u Meškov, pa da 14 dana sediš negde u karantinu, nemoguće. Tako da, nejasno je šta će biti sa ženskim svetskim prvenstvom sad u decembru. Da, da, da. Vrlo je nejasno. Tako da, ova situacija, rekoh, verovatno se živi jednom u životu, ali nadam se da ćemo i to preživjeti kako treba. I da će ovo što pre da se završi, nadamo se svi. A sreda već prilika za novo dokazivanje, utakmica sa Obilićem, je li tako? Sad je pauza u principu za vikend zbog reprezentativnih obaveza koje su otkazane zbog situacije. Znači, samo su, mi smo imali pozive i za seniorsku, za kadetsku i za mlađe kadete. Samo su otišli mlađi kadeti. Na kraju je otkazana i A reprezentacija i omladinska. Otišli su nam ti mlađi kadeti, njih trojica u Kragujevac. Tako da iduću sredu igramo sa Obilićem, posle toga idemo Zvezdi. Zvezda, tako je. I mislim, uz malo sreće da nas malo povrede prištede, možemo polako da se dižemo i da polako
završavamo taj šta je deo da, uđe, da budemo sigurni u te prve četiri ekipe, da možemo na miru da, da se spremamo za, za proleće kada bude najvažnije. E sad, kakva je zdravstvena situacija? Pa, ja sam upravo ovdje čekajući emisiju podsjetio momke koji su propuštali treninge, ima ih dosta, da već sutra ujutru bi imali teretanu koja će biti fakultativna za sve igrače. Uveče su obavezni ovi koji su propuštali treninge, bilo ih je dosta, nažalost, zbog nekih povredica kakvih već. Očekujem da počnu sutra i Brajović i Đukić. Pisarić je počeo, igrao već i vrlo korektno, iznenađujuće, posle pauze desetak dana. Najveći problem je sa Tunižaninom Ajdijem, ide večeras na nove preglede, nova snimanja, magnet u Beogradu. Brine njegova povreda kolena, nismo ni sigurni šta je u pitanju, vidjet ćemo, pretpostavljam, narednim danima. Ostali su manje više sitne, Marko se sudario sa Vuletom, Pisarić počistio luku, tako da smo počeli između sebe. Između sebe, jel da. Dobro, Marko, si ti dobar, sve u redu. Jesam, ništa što sam nemao. Glavu ga udario, to je sreća. U nedostatku ove i publike, želje ovako i na treningu se to dešava, ali dobro, sve to sastavni deo sporta. Da. Tako da, da ovaj, to, to je nešto što... Veseline, hoću samo da iskoristim priliku da te pitam kao čovjeka koji vodi Sportski savez grada Šapca, evo bližimo se i kraju jedne kalendarske godine, prosto smo bili primorani da mnoge manifestacije otkažemo, da se promeni taj neki plan i program rada do kraja godine, imali nešto što je značajno do kraja godine? Mi smo u petak imali sednicu upravnog odbora gdje smo pripremili redovnu skupštinu koja će biti u decembru. Naravno, vi ćete obavešteni, aktivno i učestvujete i vi kao kuća i ti lično. Mi smo predali sve programe, sve ono što je do nas, kao da je situacija apsolutno redovna. Znamo da neće biti onih manifestacija koje su trebale ili već su prošle im termini poput kroz RTS-a i tih, ali smo za iduću godinu predali kompletne financijske planove i programe za sve, za redovnu situaciju. Predali smo financijske planove svih klubova koji su, koji apliciraju na finansiranje iz budžeta. Šta će se događati nije do nas. Pretpostavljam da ako dođe opet do vanredne situacije, može da se desi ponovo da budu izabrane i takmičenja i treninga, ali mi moramo radimo da, i da se ponašamo kada je sve normalno, a nije. U ovoj godini uglavnom su i otkazana sva velika takmičenja, neka su u ovom periodu kada je moglo da se nešto uradi urađeno, ali svakako dosta toga nije, ali šta je tu, moramo se privići. Znam da su kajakaši imali svetski kup, nešto malo u tekvondou, ali što se tiče ovih kolektivnih sportova, gotovo ništa međunarodno. Vrlo, vrlo mnogo utakmica se otkazuje. Ako pratite ove evropske lige i lige šampiona, jedan Seged ima ukupno dve utakmice od, mislim, osam kola lige šampiona, u rukometu pričam. Jedan Vesprem je nabavio laboratoriju za testiranje i testiraju se dva puta nedeljno svi igrači, treneri, zdravstveno osoblje, svi, i opet dođu u situaciju da imaju zaražene. U Aranđelovcu nas je posetio bivši kapitan reprezentacije Srbije Ilić, čija je cela druga ekipa Vesprema bila zaražena, i recimo oni imaju problem gdje mađarska zdravstvena organizacija kaže kad si pozitivan, posle četiri nedelje ideš na kompletne lekarske preglede, a posle šest nedelja te dozvoli da treniraš. Tako da, zamislite kako će oni, kad će da počnu treniraju, to moraju praktično da sprovode sve pripreme iz početka. Vrlo, vrlo neobično da nema nekog opšteg stava. Svaka zemlja radi za sebe, jedni se zatvaraju, drugi se otvaraju, na što će izaći, nek nam je Bog u pomoći. Ja vama želim pre svega dobro zdravlje, da ekipa bude na okupu, da te povrede budu sanirane, da se do kraja
ostvari sve ono što ste zamislili, evo, pobedom protiv Obilića, pa tako da nastavimo i protiv Zvezde, i onda vas čekam u studiju posle toga da, eto, analiziramo kako je to sve prošlo, i mnogo vam hvala što ste večeras bili moji gosti. Hvala.